Upravo sam to želeo da vas pitam. Vi ste stručnjak za informacione tehnologije i privatno imate svoju firmu koja se upravo bavi nekim uslugama, da tako kažemo, u ovoj sferi računarskih tehnologija i interneta. Preko 10 godina se bavite ovom problematikom koja se tiče tih zloupotreba, manipulacija i da kažem praktično bolesti zavisnosti u vezi sa internet tehnologijama. Interesuje me kako možete nama, običnim slušaocima ove priče, da pojasnite tu razliku između stvarnosti i te virtuelne realnosti. Znači, kada čovek prelazi iz svog ličnog života u jedan tuđi virtuelni život, kada se počinje više živeti u svetu kompjutera, u svetu igrica, u svetu interneta, znači u onoj virtuelnoj realnosti, a sve manje se biva zapravo u onim običnim međuljudskim odnosima, realnom životu i tako dalje. Pa, taj virtualni svet počinje onog momenta kada čovek shvati da mu je lakše da živi u tom svetu. Po prirodi čoveka nama svima, naravno, jednostavnije je da radimo stvari na način koji su nam lakši. Tako je isto ovaj računar nam je ponudio mnogo toga što je nama lakše da uradimo u životu. Od onog trenutka kad čovek prestane zrelo da razmišlja o svojim ponašanjima u okolini, u okruženju i sve svede na računar i na internet, tada prestaje svaka normalna komunikacija sa okolinom. Znači, tada nastaje taj problem ovisnosti od kompjutera i računara. Razni su sad faktori koji mogu da dovedu do takvog ponašanja. Spomenut ću da i odrasli ljudi, kao i deca, upadaju u te zamke. I računar kao koliko je dobar, toliko može da bude loš, može da bude još lošiji ukoliko se baš potrudimo da ne pazimo na neka pravila ponašanja. Spomenut ću, evo primjer, jednostavno, lako nam je da vozimo auto, da se prevezemo iz jedne tačke u drugu, zašto bi išli peške? Ali ako nikada ne idemo peške, ne možemo da opstanemo u društvu, niti fizički, niti kao neko duhovno biće. Računar je ono što upravo prvo počinje da utiče na komunikaciju. Znači, počinje da utiče na društveno biće čoveka, da manipuliše s njim i da ga dezintegriše. Praktično, čovek postaje društveno biće sa računarom, sa nekom elektronskom opremom, a sve više se odvaja od fizičkog kontakta sa drugim čovekom, sa drugom osobom. To se najčešće može primetiti u samom poslu. Danas nam je lakše da pošaljemo e-mail nego da pozovemo nekog telefonom i da mu kažemo šta nam treba. Naravno, u nekom slučaju to je neophodno da bi se poslao dokument, ali u drugom slučaju to je preterano jer mi neke osobe nikad ne zovemo. Sa nekim osobama isključivo komuniciramo preko e-maila da im glas nikada nismo čuli. E sada se tu postavlja pitanje gde je ta granica? Ukoliko čovjek sa kojim radimo, poslujemo nekoliko godina, za nas virtualna ličnost, on praktično za nas predstavlja jedan produžetak elektronike, nešto što se nadovezuje na tastaturu. Ne smatramo ga duhovnim bićem. On za nas više nema emociju. I dešava se u toj komunikaciji da upravo zbog tog nedostatka emocije u komunikaciji sa drugom osobom prestaju, odnosno nastaju neki problemi, prestaje sam normalan odnos, ne osjećajući drugo biće, što nam dozvoljava internet. Mi sa druge strane dobijemo slobodu da kažemo svoje mišljenje kako mi želimo, kako se nama dopada i tako nam je lakše. Danas nam je lakše da odbijemo nekog tako što ćemo mu poslati mail ili SMS. Ali ajde da se baziram na e-mail. Znači, odbili smo čoveka. Mi u tom trenutku ne znamo njegovu emociju. Ne znamo da li on pati, da li je on srećen, šta on misli. Na kraju krajeva ne znamo njegovu drugu opciju. Možda bi se nešto i dogovorili. Ali uvek se baziram na taj emotivni kontakt koji internet ume razbiti između ljudi. Znači, čovek mora da komunicira sa čovekom. E-mail je samo jedna pomoć. Internet je samo jedna pomoć, kao i računar. Čovek nikada ne sme da zameni, računar nikada ne sme da zameni čoveka i za nas čovek nikada ne treba da postane samo deo produžetka te elektronike.